opet, ovaj, a te Bobića, jel ne, i telefon i sve. Jesi, brat. Nisam to trebao uraditi, nisam trebao uraditi raje. Ali ja, onaj, stvarno, sestro, nisam to mogao ispoštovati. Meni je drago, brate, što ja tebe vidim, kad ne bi ništa od toga dobila. Dobro, sestro moja, ja znam da što ti meni oprostiti, ali neće mi oprostiti drugi. Ne radi to, bala, nemoj mi stresati, idu pitku materu. Ja ti obećao sve, ali nisam ispao fair. Ali evo, samo da ti pokažem nešto. Znači, sad ga odpakivam. To ti je za ove, kako se fira ovo? E, ovo je za ove što kažu da pačor laže. Jel Rozi? Jeste, brate, hvala. Jel 15 Pro? Jeste. Jel sve novo? Jeste, brate, hvala ti puno. Ala, ja mi neko radio. Jel punjač tu? Jeste. Ide, pačor, ide. Ide, pačor, brate, jedan je patak. Da, kažu slago. Šta je pačor još tebe obećao? Obećao si pare i kolica. Sestro, pačor kreće ako Bog da udam dva. Lucina mama, ja slago, jel ne? Evo vidiš da nisam. Nisi. Odeš je one ako Bog da ovom je djetetu mom. Hvala ti, brate, ovo je puno. Hvala Allahu, dragom. Jer sam ja rekao da će Mitko doći. Neće, nju ni lažu, ni pa ja. Evo, vidiš. Naglo smo te ispoštovali, naglo. Jedan je moj patak, jedan sad, jedan je moj brat. Hvala svima. Namir će to sve, moja braća. Evo imamo tri puta bodove. Hvala vam svima. Jesi mi sretna, Keno, naravno, brate. Hvala, znači, smima posebno mom bratu. Znači, brate, krpa do poda. Živ mi bio 100 godina, et. Izni je moj tip top. Jeste vidjeli kako tip top dolazi? Daj mi reći, samo ima li neko u Bosni ovu boju? Nema. Pa možda imao neku, ne znaš nikad. Hvala Ljerka. Ovo je neka najnovija valjda boja, šta ja znam. Ja mislim da nema, ja sam, brate, jedna jedina, brate moj. Pogledaj, sine, pogledaj ovo. Oooo, znači, evo, naglo se vraća nazad, lijepi se i naglo ide u svoju kutiju. Hvala Lady Bosanka, hvala svima. Šta da ti kažem, brate, hvala svima i te mi ostalim tvojim pačićima našim, naravno. Hvala svima, znači, i zdravi bi bili. Te moje zahvalosti i pačoru, Mitki. Misliš na tebe, jel? Mitko, kakav ja? Pačor, Mitko, hvala ti, brate moj, da mi bude živ i zdrav i ti tvoja familija. Znači, 1000 godina, vjeruj mi. Hvala i njemu i njegovoj azri. Da im Allah da još više, amin, jarabi. Amin, Bože, da im Allah da, imali uvijek davali. Eto, šta da ti kažem. A malo radili. Jest. Ne, sam morao sam ja ovo uraditi, inače se to treba sakriti, ali... Kažu, Jesse, šta si dao, gdje, kome, evo, male, super. Meni pišu gdje ti je patak, gdje ti je ovo, evo ga, ljudi, tu je. Evo, došao. Evo ga. Došao sam samo da te vidim. Vidiš ono kako. Znači, sve jedna serijski broj, jedan iza drugog ide. Hvala ti, brate, hvala mom bratu Mitku, hvala svima. Hvala, da, hvala dragom Allahu. Hajde, sine, da odigramo još jednu i ti idi fino odmaraj, spavaj, a mi ćemo, inšala, da krenemo prema tebi. Kad, ne znam, nećemo reći, hoćemo da te iznenadimo. Pa znam, brate, da ću mi to rati, znam da me hoćeš iznenati.
Ja sam, brate, ovdje u banji do nedelje još uvijek. Inšala, preko sutra smo u Hercegovini. Hoćemo još jednu, srce moje. Ajde, može, brate, može za tebe, znači, brate. Idu u pačori životom, znači. Idu, sigurno idu. Sad će naša žena, ide Petra.